Dobar dan, poštovani gledalci. Gledate novi školski dnevnik Osnovne škole Milosav Stiković. Iz današnje emisije izdvajamo. Rekonstrukcija školske sale počinje za par dana. Naše košarkašice pripremili se za državno takmičenje. Organizovana je humanitarna akcija u našoj školi. Elektroboti se pripremaju za međunarodno takmičenje u robotici. Od subote, 7. decembra, počinju radovi na rekonstrukciji fiskulturne sale. U našu fiskulturnu salu nije ulagano više decenije, a sada ćemo s renoviranjem stvoriti adekvatne uslove za sve sportske aktivnosti naših učenika. Fiskulturna sala će biti renovirana zahvaljujući sredstvima Evropske unije preko razvojnog programa EU-PRO, kao i sredstvima lokalne samouprave. Izvođač radova je preduzeće Dekoris Priboja, a radovi bi trebalo da budu završeni u roku od 90 dana. O toku radova na rekonstrukciji fiskulturne sale obaveštavat ćemo vas i u narednom periodu. Koristimo priliku da još jednom upozorimo učenike da poštuju pravila ponašanja za vreme radova, koja su doneta zbog bezbednosti učenika i svih zaposlenih. Kao što smo pomenuli u prošlom dnevniku, naše košarkašice su po treći put osvojile prvo mesto na međuokružnom takmičenju. Trenutno se pripremaju za državno takmičenje koje će se održati u Kladovu, a kako izgledaju njihove pripreme možete pogledati u narednim minutima. Kakvi su utisci sa takmičenja? Ove godine smo imali opet zapažen uspeh, ponovili smo uspeh od prošle godine, kada smo isto bili na republičkom takmičenju. Imali smo jako tešku utakmicu u polufinalu, gde smo imali tu za protivnike ekipu koja je bila pobednik Moravičkog okruga iz Lučana, izuzetno spremna ekipa, fizički možda i spremniji od nas. I u neizvesnoj završnici smo pobedili, posle smo u finalu pobedili lagano, već u prvoj četvrtini smo napravili razliku. Da li se očekivali ovakav rezultat i kako je bila konkurencija? Pa evo, već sam o konkurenciji i pričao. Bila je izuzetna konkurencija ove godine i na okružnom takmičenju i na međuokružnom. Dosta jača u odnosu na prošlu godinu. Kada smo kao bukvalno ista ekipa, imali smo samo Bojanu Jovanović još u petorci, sve su to bile dvojčice 7. i 6. razred, sada su one 8. razred i sada se očekuje i najbolji rezultat do sada. Da li je u timu prisutan timski rad? Jeste, uvek je prisutan timski rad, košarka jeste timski sport i ekipni i bez timskog rada ne može ni da se dođe do bilo kakvog rezultata. Šta očekujete na državnom takmičenju? Na državnom takmičenju očekujemo pre svega maksimalnu požrtvovanost svih učenica. Normalno, to se podrazumeva da predstavljaju našu školu u najlepšem svetlu, da se ponašaju dobro, primerno, kao što i jesu, to su sve dobra deca, i da iz samog tog pristupa očekujemo da će doći neki dobar rezultat, da se nadamo bar nekoj od medalja. Hvala vam i želimo vam sreću daljem radu. Hvala vam. Organizacija Crvenog krsta naše škole organizuje humanitarnu akciju prikupljanja novčanih sredstava za lečenje bolesnog deteta, čija je sestra učenik naše škole. Molimo vas da u skladu sa svojim mogućnostima uzmete učešće u ovoj akciji, jer vaše malo njima će značiti mnogo. Naši elektroboti mnogo vežbaju, pripremajući se međunarodno takmičenje iz robotike. Kao što znate, rad sa robotima nije ni malo lak i treba da se uloži mnogo truda i zalaganja. Ali ne sumnjamo da će im se sve to u predstojećem periodu vratiti kroz uspehe na takmičenju. Kako oni vežbaju, pogledajte u sledećem prilogu. Ovo takmičenje na koje idemo zove se First Lego League, tačnije FLL, organizuje ga kompanija Lego i uglavnom svi materijali su od te kompanije, znači Lego delovi, a mi programiramo robote i pravimo konstrukciju. A kako ste vi to formirali vašu ekipu Elektroboti? Pa, ekipa Elektroboti je formirana iz dva dela, jedan deo je nastao još dok je profesorica Anica držala školu robotike i taj deo je uglavnom iz Priboja, dok je drugi deo iz škole Milosav Stiković koju predvode
i taj deo predvode je profesor Miroljub Bilazar. Koliko dugo vežbate za takmičenje? Pa, kao i prošle godine, počeli smo od oktobra i spremat ćemo se sve do takmičenja koje je u januaru. Šta očekujete na ovom takmičenju? Pa, prošle godine smo osvojili odlično 5. mesto, ove godine očekujemo još bolje rezultate. Kada je teško uklopiti ekipu zbog dece koja dolazi iz različitih gradova? Pa, sastajemo se jednom nedeljno ovdje u školi na Kolovratu, a podijelili smo poslove. Kako ste podijelili poslove u ekipi? Pa, deo tima iz Priboja je uzeo da radi na prezentaciji, prezentovanju i uopšte projektu, a mi smo se više fokusirali na robota i na robotsku igru, na taj deo. Hvala vam na gostovanju, želimo vam sreću dalje radu. Hvala. Iz ovog dnevnika vidimo da su naši učenici takmičari uložili veliki trud, ali bez toga nema ni rezultata. To je prava poruka za sve đake. Treba da se trudimo i da nikad ne odustajemo od svog cilja, pa ćemo nešto i postići. Ovim je završen naš dnevnik, a novo viđenje zakazujemo sljedeću subotu.